Gali, Gorgomel môj. Je to láky otero sa krevete, recím. Je to otero? Lepoto moja ruska, lepoto. Obožavam ove bonbon sandwich. Obožavam hamon i truffle namaz. A kao desert, kuki! Ljudi moji, dobrodošli u novi vlog. Danas je subota i spremam se polako za put. Što vrtimo u put? Spremam se polako za put. Sutra u 8.30 će doći čovjek po mene. I putujem sa aerodroma u Malagi, idem do Beograda. Idem kući na nekih 10 dana, vidjet ćemo koliko mi bude trebalo da dobijem vizu. Odnosno, dobila sam rješenje za vizu, ali idem kući po vizu, odnosno da odnesem svoj pasoš u španski konzulat da mi odrade vizu u pasošu. Mislila sam da će se to sve završiti dok sam još uvek ovdje, ali istekla su 3 mjeseca, tako da moram, odnosno nisu još, ističu za 2-3 dana. Nisam sebi ništa htjela da kuvam, nema živa se, još sad idem spremam sebi nešto. Čekamo mog advokata da mi donese papire za vizu i to rješenje i sve da ponesem sutra sa sobom. I onda hoću do shopping centra da kupim par nekih stvari koje mi trebaju za put. I posle moram da peglam i da se pakujem. Također mislim da će biti zanimljivo da vam snimam za ovaj vlog. U Srbiji, znači ja pre par godina smo kupili apartmane na Zlatiboru koji nam stoje prazni. I odlučili smo da ih opremimo, da možemo da ih iznajmljujemo. Tako da ćemo tamo u ovom vlogu da ih sredim. Ja sam poručila neke stvari za apartmane, namještaj je već izrađen pošto smo to odradili po meri. Samo je potrebno da se sredi, da se okači televizor i da se unese dekoracija, namještaj, posteljine i sve. Tako da ćemo to tamo sve zajedno u ovom vlogu odraditi. Mislim da će vam biti zanimljivo. Ne znam samo gde ću da stavim sav ovaj materijal, odnosno da li ću imati mjesta na kartici, ali ako ne bude kupit ću drugu. Nema veze, ili ću snimati telefon, baš mi briga bitno da se snima. Neću više trošim memoriju na kameri, sad štedljivo, samo što treba da kažem i prekidam da bi imala memorije za sve, za cijelo ovo budovanje. Pošto neću nositi laptop, pa neću moći da prebacujem. Aha. Dosta sati kasnije, vratila sam se kući i sada ću da se spakujem. Trenutno je pivo možda 12:30 otprilike, hoću da se spakujem i da ležem da spavam. Bila sam u shopping centru, međutim ništa nisam specijalno kupila, osim 2 poklončića i to je to. Našla sam jedne pantalone u Massimo Dutiju, ali ne mogu sad da idem po to, znači na tamo u dnevnoj sobi, nema šanse. I moram da ustanem sutra u 7, pošto ovaj vozač dolazi po mene u 8:30, tako da taman da na tenane opijem kaficu, da se lepo spremim i da spakujem kozmetiku i šminku, mada sve sam tamo sredila, naprala sam čak i četkice i beauty blendera, sve strašno, još sam i peglala veš, da mi ne ostane ništa čistog veša neispeglana. Strašna sam, znači OCD level max. Ovo mi je mali kofer, ovo mi je veliki kofer, uzela sam ih preko Sparto sajta, jako su dobri i kvalitetni. U ovaj mali uvek spakujem najbitnije dokumenta, nakit, torbe i njega ne dam, životom ga branim da ide sa mnom gore u avion, ako slučajno nema mesta, ja rizikujem, pa ako ništa stavim ga kod nogu, ne mogu da nosim sve u ručnoj torbi, tako da u njega sve stavim najbitnije, a u ovaj ide garderoba i špijka i kozmetika. Tako da ćemo sada da se spakujemo. Neću da preterujem sa stvarima uopšte, jer hoću da više mogu da ponesem kad se budem vraćala iz Srbije, mislim na hranu, na kulen i na sve živo. Tako da ću da maksimalno pametno spakujem ove stvari, mada imam i u Srbiji nekih stvari, iskreno, još pogotovo kad sam dosta vremena kući, nosim i svoje neke tamo stare stvari koje imam, ne nosim ništa ovo ako novo i sređeno, tako da krećemo sa pakovanjem. Prvo mali koferić. U mali koferić ide i ova kamera sa kojom vam sada trenutno snimam, tako da ću i sa njom da završim. Za večeras pakujem ju u kofer, sutra ću vam snimati sa telefonom kad stignem na aerodrom i kad krenem. Ide da se pakujem i da pa se spa. Gotova sam. Koliko je sati? Da, gotova sam. Dobro jutro. Kofer je spakovani. Čekam ovog čovjeka da dođe u 8:30 za nekih 5 minuta. Tako da
Spremila sam se, ovo je outfit za put. Imam ovu kos majicu i dole imam ove nove Massimo Dutti pantalone. Ponela sam i ovaj mantil iz manga, odnosno kao kraći mantil. Ja se vidiš u kameru, evo vidiš se ovdje. Evo vidiš se ovdje. Nemoj me, ne može da vidi. Ja sam mislila ti još ovako odasli. Ne. Kako je noćiš da vadiš svako? Neću ja mene. Ti si rekla da hoćeš neseser. Pa da, snimam te, vadiš iz neseser. Pa neću da vadim ja ništa. Što? Tako lepo. A pogotovo se ja slivam, nemoj da se zajebavaš sa mnom. Kutije imaš? To su džinđure. Ej, jes. To su leko. To su važne maramice. Jo, ovo isto si ukrala iz restorana. To su džinđule. To su lekovi. Iz Rotterdamske apoteke. I to su lekovi. I to je šećer iz Rotterdama. Ovo je za lekove. Ovo je da se obesi šoko vrata. Da li si ovo nekad iskoristila za nešto? Ne. Podsjetnik telefonski. Ovo su dve sisaljke. U potrebi. U restoranu je za tebe. Naprimjer, ovo su žaditi za onu čašu. Da. Ovo je čokoladica, ako mi padne šećer. Magnezijum, ako padneš na svedulice. Ovo je ako ne moćam da mi noge prorade. Magnezijum. Da, magnezijum. Ovo je za creva. A ovaj, kako zove ono, probiotik. Ovo su varne maramice. Ja padam u nesvjesno. Ovo su za srce lekovi. Ovo je iz Rotterdama keksić. Ovo je čokolada kojim padne šećer. Ovo je za želudac. Nešto ti mnogo pada šećer. Ovo je za maramica. Ali pogledaj naziv nakita, drks. Šta piše? Drks. Drks. Ne znam, ja našla neku kutiću. Ovo je C vitamin za lice. Za lice. A to će ti pomoći kao mrtva. To će mi dići kao mrtva cura. Šećer iz Rotterdama. Kao šećer iz Rotterdama. Ukrade mi. I ovo je šećer, nije, to sam lepo elegantno, to je bilo na moju kapi, šta me briga, neće da ostavi. Da, ona nije to sleduje. Nekad mi zatreba, nemam šećera u kući za kapu. Ova je star jedno, ova će kući uspraviti. Ova će se izlizao već. Ovo je prstenjak. Prstenjak? Koliki je prsten, ko je gospodar prstenova? Zašto hoćeš? Gospodar prstenova. Ljudi, kurima se, ovakav je Sauron sada u Rings of Power napravio sa vilenjacima. Vidimo ovo i makaze. Ustrugo mi imam svoj makaze. Možda, ako će mi da pregleda, čovjeka je vidio koliko je nesreće, pa u nesreće. Opet šećer. Najviše šećer ima. Najviše bi šećer pada. Po drugu. Ovo je da se malo namirišem. Zavisite li joj nešto zatreba, stvarno hitno iz ove torbe? Ovo je za... Tampon! Ne, ovo je za... Koji sam danji put koristila 95. Ovo je za torbe. Ono se primeđuje razlika. Hidrirana. Udari se u prst ovo. U sandala nova. Ovo je ne znam, ovo je onda vežbaš ovako. To je bombera. Gumena bombona. Nije to gumena. Ovo je mentol bombona. Ne baci ovo. Dostavi to. Nemoj da bacam što. Gumena bombona prljava. Stoji se tu zemlji. Dobro, padne šećer. Da, ovako radi. Ja to. A nosi koma, je li? Nema veze, ako je padne šećer, može i to da... Padne šećer, ne mogu dirati. Ovo je mentol. Mentol bombona. Znaš kaj prljava? Stoji 3 godina ova bombona. Soli. Soli. Soli iz Burger Kinga. Shine. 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 Čajevi sa šajim stvarima. A što sam stavila, nisi klofer, nije mogla stane. Što? Vidi ona breća. Za dvojenje ima. Dala mi moja čajerka. Čajerka mi dala, originalna čajerka. Originalna čajerka. Maj neki da nisu originalna. Ovo su sve engleski čajevi. Ne pijem ja koje kakve čajeve i zlapele. Zlapele. Sauronov prsten da vam pokažem. Prsten moći. Od 9 prstenova kraljeva nastao je ovaj za Saurona. Original. Ne pije ona. Ovo su lale da za sad. Od dede tamo.
Ovo su male, treba da za sad. Italija kuplava ne. Ja ne mogu ovo zaboraviti. Original čajev. Ovo su čajevi. Ima i gaće. I čajevi i gaće. Sve. Ima gaće neke. Love, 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 love gaće. Ovo su šajna gaće. Šajna gaće, ovo šajna gaće. Ovo ćeš love. Pa nisu ti loše. To malo, ovo ne možete budući. Što ovke gaće ja nosim, ali mene treba imam mnogo gaće. Ispredno. Kako kad baba obuče to? Pa ne može i ono ovo da obuče. Pa može ove. Pa rasteško se. To da, ali pridi ti ove i ove. Pa iste veličina. Nije. Nešto mi se čije su ove veće. Ili ovaj crni materijal malo... Isto je ona Tanja kupila istu veličinu. Nije isto, ove su manje. Kupila dva puta. Dva puta? Dva puta je kupila. Djeluju ove crne nešto manje. Jesu ove manje. Ove su veće. Viš kako ove vidi se da su veće plave. Ove su veće, ove su male. Ove ne možeš ti, ovo može neko manje. Evo. Ove su veće. Evo ti. Dobro meni. Evo čeki tvoje. Ove. Crvene ove. Da slute na radost. Daj meni te grao, ti uzmi crvene ove. Ove su ružne, ove mi se stiga. Ja imam, neću te. Ne može. Grao te daj. Grao? Šta je grao? Ja nemam grao. Ovo? To. Siva grao. A ti evo ti to. Ja, ali ove ružne boje. Sve znači. Meni treba za one pantalone, mi se malo probide ovo grao. Grao. Kakve boje. Veš tu mačku odatle. Učila sam se češam od mačke. Kaže da moja mačka ima vuo. Veži, skloni se. Što neš ove? Šta je pao? Roze. Sećate se Rija? Odnosno, nisam vam pričala na Instagramu za Rija kog smo našli mučenog svog inficiranog u dvorištu. Imao je neku ranu ogromnu na vratu. Sam je bio i mjaukao je cijelu noć. I onda sam ja ujutru tipa u 8 sati izašla. Odvela ga kod veterinara i evo ga, sad Rio uživa. Pogledajte vi ovu mazu. Čekaj, padaš, frende. Uvijek si babu odvela kod lekara, ne mačku kod veterinara. Pogledajte vi ovu mazu. Da li vi ovo... Ja sad moram da zakažem kod onog lekara pod hitno. Ona gdje ode mi sve da pijem. Oko moj! Moraš na desu uz veći, ono. Kako zove ono? Kako zove ono selo da je taj dok? Svijest. Jeste, uz veće. Zvezda? Znaš a koga mi će, znaš? Znam, a ne sam zvezda. A otkud tebi TikTok? Otkud tebi TikTok? Pa imam TikTok, ja. Pa odakle ti TikTok? Pa ja imam sve na mome, da znaš, i Shine, i MT, i... MT, šta je to? Shine, ja še! To je stvari što se naruči. Pa da. A šta je MT? Vidješ ti da ja imam sve. Daj da vidim šta imam te, kažem. To je ova marka što ima ovdje sad nova, što je izašla kineska. A Temu? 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 Oni što ja radim, a Temu? Pa devojčica, mila moja devojčica. Vidite kako to ružno. Ja ljubila malo pre. Ćao ljudi, danas je novi dan. Danas je sreda, novi vlog. Ja sam jutros ustala u 8 sati. U Srbiji sam, već 7 dana. Ništa vam nisam snimala jer sam bila u brzini nenormalnoj. Ali napokon sam uzela kameru da vam snimam posljednjih par dana u Srbiji. Zato što ćemo sada tek da radimo nešto zapravo zanimljivo. I hoću to da vam snimam. Paci i ja smo pre neke 2 godine otprilike kupili apartmane na Zlatiboru u izgradnji i oni su gotovi već godinu dana, međutim oni nama tako stoje, mi nismo stigli da odemo i da sve to odradimo vezano za njih, jer ja u jurcanju u Brisel, pa znate da sam išla na veštačku, smo došli ovdje pa viza už za Španiju, pa vamo, tamo sve nešto čekaš, nikako ne možeš se posvetiš nekim drugim stvarima i sad sam napokon iskoristila priliku kad sam stigla ovdje u Šabac da onda poručim sve online što mi treba, ovo što ne može online. Otišla sam pokupovala i sutra ujutru idemo na Zlatibor
nosimo sve to, tamo ću sve lepo da vam snimim i da opremimo sve. Ja se nadam da sam sve kupila, sigurno sam nešto zaboravila, znači mora biti sigurno nešto što sam zaboravila, ali ajde, tu je sve blizu, možemo otići da kupimo ako nešto zafali. Tako da idemo zajedno da sve to sredimo i tamo ću da vam vlogujem, mislim da će to biti zanimljivo. Što sam još htjela da kažem, sad u 5 idem, imam, moram do banke prvo, pa onda moram, idem kod zubara, zakazala sam, imam jedan zub koji je nešto počeo da me žiga kad popijem nešto hladno, pa onda idem da vidim, vjerovatno treba se popravi nešto, tako da odem da dodam da to odradim i da očistim od kamenca. Sutra krećemo u akciju. To jest, tražimo danas još kombi, pošto smo imali neki plan za neki kombi, međutim sad taj kombi ne može, pa onda moramo da smislimo kako ćemo, koji ćemo kombi da uzmemo da možemo da spakujemo sve to, da prenesemo, jer ima dosta stvari. Sad ću vam pokazati, u mojoj sobi izgleda kao u magazinu. A na sve to imamo i štence, pošto nam se Bela porodila, odnosno oštenila, i niko se nije nadao, znači niko se nije nadao da će tu biti 9 štenaca. Od toga je jedna uginula, nažalost, ali ostalo je 8. Kako vam moja Sofija preživljava sa 8 štenaca, to samo ona zna. Ajde, dok su bili mali, spavali, sisali, samo ok, ali sad, kad su počeli da seru, da izvinete, i treba to sve nahraniti, a na svetu imamo i Belu, imamo i mačka. I onda je Raša pre neki dan, mamin muž, pronašao šarplaninca, pa i njega donio u dvorište. Znači, Sofija misli da je dobila nervni slom, međutim nije više taj šarplaninac, tu onda je odneo u selo, ali svakako, ljudi moji, mi ovdje imamo životinsko carstvo. Hodnik. Rasveta. Ovo je jedna tura koja je stigla iz Ikea. Pogledajte vi kako izgleda mamina spavaća soba. Ljudi moji, ogledala, ovo je stravično. Počela žena da pakuje ovdje stvari, jer ne možda dođe do ormara ovdje iza. A tek moja soba, magacinski prostor. Jedva čekam sutra da ovo sve iznesemo napolje. Stigli smo. Sad ću vam pokazat sve. Ajmo. Ovo zaključeno? Nije. Nije, samo gurnem. Sad, isto kao i kada uključavam, malo gurnem. Evo nas u hodniku. E, ti mi je telefon. Tu mi je telefon, guci mi. Hi. Hi. Svi bežam na kamere. Radna akcija. Ovo je jedan mali. Išli smo ova sala da dođe povidite ovo je. Cijelo, čekajte da vam pokažem kupatila. Jako su lepa. Malo mi je, što je veća šolja ovdje, bolje bi bilo da je ovdje, na primjer, nego ovdje iza vrata, ali aj, nema veze. Sviđa mi se što ima ove grejače za peškire. To mi je baš lepo. Još što mi je muzgala kamera. Kaži. Evo me, trenutno pakujem sve u kuhinje. Escajg, daščice. Ima ovdje 100 nekih gluposti, posteljine. Sve što treba. Patulice. Aha, što su šolje veće. Imamo šolje za espresso i veće ove šolje. I ovo su čaše, jako su lepe ove čaše. Baš, baš, baš su lepe. To su čaše. Krpe, idemo redom. Pa ću vam pokazati kad spakujem. Tu krenem dodatne. A ovdje sa posteljinom dobiješ unutra jastučnice, ne razumeš? Nego ovo su dodatne. Molim, Raša. Moraš dođi. Evo, idem. Jaoj, ovaj mali je napokon gotov. Koliko mi je sve preslatko. Pogledajte vi koliko je ovo slatko. Ovaj dvosedi fotelja, preslatko. Ovo ćemo da skidemo. Gledajte ovo. Ovo mi je tako cozy i lepo, onako planinski. Gledajte ovdje svetlo. Preslatki su. Iskreno. Presladak, ovaj apartman mi je najslađi. E, sad uveći, ovdje je radna akcija. Isto kupatilo. U ovim velikim apartmanima, isto kao i u malom, samo što je lavabo veći. Ovdje imamo i veću kuhinju. Evo kuhinjica.
lice. Jako je slatka. Terasa. Ovdje je sad trenutno namještan krevet pošto tu spava Acina mama, ali ovo su i spavaće sobe. Ovi ustari će poslije sve postaviti. Sveće ovdje pa ćemo na kraju vidjeti. Sveće. Ovo je čuoš da služi cvaki, ako se slučajno odvrne. Trenutno se na fazi raspada. Pogledajte mi frizuru. Ovo je strašno. Ja da čekam da operem kosu, da se sredim. Nosim istu trenutku koju sam juče nosila. Ne znam zašto nisam ponijela više stvari. Bošto mi nije jasno. Ali nema veze, gotovo je sad, sada kako danas idemo kući. Tako da, sredili smo sve sinoć. Ima još par nekih sitnica, ali to nije ništa ogromno. Bitno je da smo ovo veliko sve završili. I uključit ću svakako snimak, mada mislim da sam i snimala, nemam pojma što sam snimala. Snimala sam telefonom, snimala sam kamerom, snimala sam, to jest slikala sam. Tako da ćemo vidjeti šta imam od materijala, ali raspada se. On se raspada. Nisam ponela šampon i regenerator, pogledajte mi frizur. Ovo je kosa moja posle 4 dana. Što je najgore izgleda kao da nisam oprala 15 dana ni 4 dana. Ali tako je. To je što je. Mogu li da se gledam na kameru na što liči? Ovaj krevet je preudoban. I spavala sam kao zaklana. Nakačili smo i televizore. Ovo je na trećem spratu apartman. Tad smo i najčešće i podistili za nas. Tako da ovo je ekstra. Krevet je top. Ovo greje. Ovo greje kao svetilija. Meni se ne sviđa inače ovi norveški radijatori. Ne znam, mnogo su mi lepše ni onako stakleni i to, međutim, ovo greje, ljudi moji, kao, ja ne znam, ugrejalo je sobu za 3 minuta, ali bukvalno za 3 minuta, tako da je vrh stvar. Stavila sam i ove graničnike, da slučajno onako ne bi otvorio vrata, pa da ne bi, da ne se ne bi zapalila vrata, otkud znam, s obzirom da greje ovo tako jako. Ovdje je, dobro jutro, dobar dan, Lukica je udario 3 puta u luster od jutra s glavom. A? Ovo je ulaz u već. Ako ćemo isto i onaj drugi da sredimo. Jako je lepo. I ovo su sobe. I ja koja se raspadam. Ali nema veze, bar smo sve sredili u ova dva, ostalo mi je još i treći, to je to. I sad smo završili, ne verujem, stvarno ne verujem. I love it, kuhinja mi je predivna. I ovu hodniku mi je predivna. I sad ću da vam pokažem lobby. Kako izgleda kad se uđe u zgradu. Može Luko? Lobby je predivan. Što kaže mami i Raša, mogu li ja da spavam u lobiju? Ovdje je dole i spa. Ovdje je recepcija. I tu možete da pozovete za spa. Uvijek bude broj telefona i sve. A spa je ovamo dole. Mada mislim da je sad zaključeno. Ali svakako ću ja to uključiti. Kad se to bude, mislim da tamo ima nekog unutra. A super je kod spa što možete da zakupite 3 sata spa i onda ste sami u spa. Ima i bazen koji se sad radi pa će biti natkriven da može i zimi da se koristi. Luko, neko ima možda unutra? Zaključeno. Ima i zvučnik da možete da pustite i muziku pa je super kad dođete sa društvom i onda možete uveče da zakažete kupanje i pustite muziku. Mislim da je to iskreno brutalno. Ima i džakuzi, sve živo. Tako da je jako lepo, iskreno. A sad idem da se spakujem. I da idemo nešto da jedemo, jer ćemo umrijeti od glade. Jel' tako, Lukic? Nema što da jedemo, ali bi pocrkali ovdje. Hajmo. Idemo liftom. Iskreno je predivna zgrada. Stvarno je predivna zgrada. I
jedva čekam da dođemo sljedeći put zajedno. Da, Aca ima slobodno pa da dođemo zajedno i da uživamo. Svakako mislim da je smećarstvo moje, da. Ovo je naš haos. Ovo je naš haos, da. Da vam pokažem malo hol. Da vam pokažem malo hol i da vam pokažem... Ovo je taj treći. Tu mi boravimo. Ovo je naš svinjac ovdje, kreativni. Kreativni svinjac naš. Ali u suštini on vam je isti kao i onaj gore, isti veliki. Mislim, sve je na sličan fazon. Ima nekih kao sitnica drugačijih. Evo je kuma ovdje. I ona je bila pomoć. E, u suštini isti apartman, kao i onaj dole. Odnosno gore, ovo je dole. Ovdje vam je mama pije kafu. Eto. Bračni par Radovanović. Budući bračni par Radovanović. Što bi rekao Lukica Aci, da ti budem i kum i brat. Evo me upravo u salonu. Bili smo na Zlatiboru, završili smo sve. Mislim da sam vam sve snimila kamerom. Sve ću vam ovdje ubaciti u vlog. Koliko smo bili tamo? Četvrtak, petak, subota. Nedelja smo se vratili u Čenčanka, 3-4 dana. I potrudili smo se da sve brzo odradimo, pošto se ja sutra vraćam kući. Imam ujutru let u 6 ujutru. Tako da, bog me, prošlo 2,5-3 nedelje skoro. Ja ne mogu da verujem gdje je vreme proletalo. Mada ovdje mi je stvarno bilo trči vamo, trči tamo, ajde u Beograd, kupi ovo, pokupi ovo, za vizu, vamo tamo, milion nekih obaveza. Ali hvala Bogu, sve smo rešili i završili. Ovdje kad dođem, toliko zabušavam za sve. Znači, za mailove, za snimanje, za sve. Znači, meni je Srbija, ja ne znam ko je živi u Srbiji i ko snima za YouTube i to, znači mora samo tome da se posveti i to je to, jer ja ovdje idi vamo, vidi se sa ovim, vidi se sa onim, popi kafu vamo, popi kafu tamo, ponesi ovo, pokupi ovo. Ja se ne setim kameru ni da izvadim. Znači, ni da izvadim. Nisam se farbala, razmišljala sam da li da odradim pramenove, međutim, pošto sam se farbala sad letos, nije mi neki sad prestrašan prelaz. Izrasla i jeste, mislim, sve ovo moja prirodna kosa, ali bolje rekao da sačekam, da sad ništa ne diram, ide zima, svakako ne mora kosa da mi bude toliko svetla. Mama radi, mama je tu u salonu i ona ima posla, boga, mislim da ima još dve žene posle. Tako da ću ja da odem do babe, malo i do tetke, da vidim i njih pre nego što odem, jer sutra ujutru idem rano, tipa krenut ću možda oko 4:30 na aerodrom. I onda me čeka Barcelona, idem na Barcelonu, pa ću onda tamo da presedam, pa onda idem Barcelona, Almerija. Imaju dve konekcije, ima do Madrida, pa onda Almerija. Ima čak i Sevilla, mislim, pa onda Almerija, ali to mi je sve nešto zeznuto. Idem sada da pozovem taksi i odoh da se vidim sa tetkom. Bye. Dobro jutro. Juče sam stigla kući u 6. Bog te maso. Od 3 ujutro do 6. Kad je Almerija u pitanju, konekcija je katastrofalna. Išla sam za Barcelonu, pa sam onda poslije išla za Almeriju, međutim čekala sam tipa na aerodromu 5 sati. Samo kad sam stigla i kad je mini moj kofer stigao, toliko sam se uplašila da mi neće poslati kofer, zato što sam tamo došla prerano, a onda sam ostavila kofer tamo... i možda predaš kofer i onda sam se utripovala da će mi izgubiti kofer kad sam vidjela koliko ljudi predaje kofere i šta je ono, ja ne znam, meni je ono čudo kako oni one kofere rasporede od toliko ljudi, od toliko kofera, ja ne znam, znači haos. Tako da, stigla sam kući, ustala sam oko 7:40, juče sam prespavala cijel dan, znači kad sam stigla samo sam se istuširala, onda sam spavala do nekih tipa 9:30, onda sam ustala, otišla, podigla pare za trening da platim danas. Malo onako kao ide prošetam, malo da se rasarim, međutim čim sam se vratila, opet sam zaspala i spavala sam sve do 7:30 jutros. I evo me, ustala sam, idem na trening, sad sam popila kafu, sad ću da se obučem i odoh na trening. Bilo mi je dosadno, onda sam više kako gledala kao šta bi mogla da probam, šta mi fali. Međutim, stvarno mi ništa ne fali ni od skincare-a, ni od šminke. I ne volim da nagomilavam. Prije sam imala 100.000 proizvoda i onda pola to ni ne iskoristiš. Onda mi stoji otvoreno 2 godine, posle uzmem i bacim. Tako da se sad trudim da kupujem samo ono stvarno što ću koristiti. I svašta sam tamo nešto našla i od skincare-a i od make-upa. Ali ništa mi sam uzela osim ovog musa za
pranje lica. Nikada sad nisam probala njihov mus, ali mi se sviđa zato što je cleansing cream to foam. Pa ćemo da probamo, da vidimo kako je. Drugo mjesto na koje sam spratila je Rituals. Pošto obožavam ove njihove softener and scent booster omekšivače za veš. Imaju i one kao deterđent, ali mjesto ne sviđa nekako dok ja ne operam sa Arielom lepo kako valja. Dva ta sam uzela. Poslednje, basic tamno-zeleni sapon za ruke, pošto koristim ovaj body cream isto u tamno-zelenoj boji. I onda sam uzela i sapon zato što mi riše ludilo.